Voditeljka Dragana Katić rasplakala se u emisiji dok je pričala o najtežem periodu u životu kada je majka bila bolesna. Njoj i njenim sinovima, blizancima Bojanu i Bobanu, odlazak voditeljkine majke je veoma teško pao, a Dragana je već u nekoliko navrata isticala da je bilo jako teško kada je ostala bez oba roditelja. Dok je majka bila bolesna i dok je vodila na skener i na hemoterapiju, voditeljka je sve vrijeme radila i uvek je bila sređena i nasmejana pred kamerama, pa niko nije mogao ni da pretpostavi sa čime se nosila. Taj period, kaže, je bio najteži jer je i finansijski bilo u veoma lošoj situaciji. Među teškim trenucima kojih se seća jeste i punoletstvo njenih sinova, pre kojeg je ostala bez majke, a oni bez bake. Ipak odlučila da im u najužem krugu porodici prijatelja napravi proslavu, a tada je tražila pesmu Kako si majko, kako si oče, zbog koje joj i danas idu suze na oči. To je bio vrhunac večeri i negde sam znala da moji roditelji znaju da oni slave 18. rekla je voditeljka i rasplakala se u emisiji Balkanskom ulicom.